najpoznatijem vinskom mestu u Vojvodini. Naša dežurna ekipa i dalje je u Sremskim Karlovcima i to u jednom vinogradu. Uživo smo kod našeg Dražena Radulova. Dražene, znamo već, postoje brojni običaji na današnji dan Svetog Trifuna kada su vinogradi i vinogradari u pitanju. Evo, šta se to danas treba uraditi u vinogradu kako bi grožđe bilo kvalitetno i vino bilo dobro? Evo, kao što ste rekli, koleginice, nalazim se ovde u jednom prelepom vinogradu koji ima jako lep pogled na Dunav ovde. Došli smo da prikažemo u praksi kako to izgleda kada vinogradar izađe na današnji dan u vinograd, šta je to što zapravo uradi. Sa nama je Đorđe Dragojlović, koji je inače najstariji vinogradar u opštini Sremski Karlovci. Đorđe, dobro jutro pre svega. Čestitam vam ovaj praznik. Evo, za sam početak, kao što sam najavio našim gledalcima, šta je ono što prvo treba da se uradi po običajima na današnji dan? Pa po starim predanjima je da dođemo na Svetog Trifuna, da orežemo čokot, da ga zalijemo sa vinom i da očekujemo od njega jedan lep rod u toku ove godine. Hoćemo li sad evo demonstrirati, pored vas je i vaša unuka, pre nego što krenemo na sečanje čokota, da nam kažete koliko generacija u vašoj porodici već bavi vinogradarstvom i vinarstvom? Od pradede, ona će biti šesta generacija koja će se baviti vinogradarstvom. Počela je već da se bavi vinogradarstvom. Evo da nas uputite, možete da krenete, evo da pokažemo gledalcima kako to izgleda, eto, simbolično rezanje i zalivanje vinom. E, vidite, mi ćemo danas rezati jednu mešovitu rezidbu na karlovački način. Evo, ja ću to sada uraditi da to može da se vidi. Evo, ovde ćemo ostaviti na ovom dva okca, od koje ćemo, ovo je mali kondir, on se zove mali kondir, znači od njega ćemo za ove godine da odgajimo dve dobre loze, od koje ćemo da napravimo lukove, te loze treba do godine da rode. A ovo ostalo sve odstranjujemo, evo, ovo će ostati luk, on će roditi ove godine. Znači, njemu skidamo ove zaperke. I evo sad ovde odsecamo i pogledamo, vidimo jednu lepu, zdravu lozu od koje možemo da očekujemo dobar rod. To je što se tiče rezanja. To je, sad smo mi orezali taj čokot. Ne znam, to možda se vidi da odsečem i ovo, možda da gledaoci to malo bolje mogu da vide. Sad ću ja odstraniti ovo. Znači, ovako treba da izgleda jedan ovaj orezan čokot. Znači, to je mešovita rezidba na karlovački način. I gde sad treba Isidora da polije? Koji čokot konkretno? Isidora, da bi to rodilo dobro, polije po oba dva čokota. Ovo je jedna parna sadnja. Jedno vreme smo tako sadili i evo, to bi bilo to. Znači, evo, sad smo orezali. I sad očekujemo leto i da vidimo šta će biti na leto. Uvek je važno šta će biti. Međutim, ranije se klima je bila sasvim drugačija i ranije se tek na Svetog Trifuna išlo prvi dan da se reže. Međutim, klima se promenula i toplije je vreme i sada nemamo onih mrazeva, nemamo onog snega i onda mi tu malo počnemo i ranije da režemo. Znači, u većini slučaja smo već orezali vinograde ostale. Evo, ova je sad još ostao da se reže i to će biti za par dana gotovo.
Koliko po vama, evo, može čovjek da se nazove gazdom vinograda? Postoje one stare izreke da vinograd voli senku svoga gazde. Smatrate li se gazdom vinograda ili njegovim slugom? Pa vidite, uvek se govorilo, a ja mislim da je tako, da on, vinograd voli slugu, a ne gazdu. Tako da, ima dosta posla u vinogradu, vrlo su to ozbiljni poslovi, naročito oko obrade, prskanja, sve to mora da bude na vreme. Ako nije na vreme, i najmanji promašaj može da bude velika greška. Da se umanji rod, da ne bude tako kvalitetan rod i tako. Znači, o tome moramo jako da vodimo računa, da bi na jesen imali dobru berbu. Hoće li ove mlađe generacije da uče posao kako se radio nekada? Dobro, govorili smo o Isidori koja je enolog, ona se bavi malo hemijskim procesima, samim mrenjem i proizvodnjom vina. Da li mladi hoće da se prihvate ovog posla? Nije lak i da li je za vas problem pronaći radnu snagu kad trebate orezivati vinograd? Radna snaga je problem, ali ja imam neke ljude koji rade kod mene i znaju da rade. I dobro rade kvalitetno. Međutim, kad dođe do berbe, onda imamo više problema. Inače, ovako preko leta snalazimo se nekako, ali kad dođe do berbe, onda nas treba mnogo više i tu je problem. Radimo s penzionerima, šta da radimo, nema druge. Dobro, ovi koji rade kod mene, oni nisu penzioneri, to su ozbiljni ljudi, ali takvi je sve manje. Znači, trebamo ubediti mlade ljude pre svega da počnu ne samo da se bave ovim nadničarskim radom, nego i da sami postanu vinogradari, vinari. Na koji način bi im trebalo pristupiti? Neophodna je ljubav, pretpostavljam, da bi se bavili ovim poslom. Pa evo, ja vidim da sad u poslednje vreme ima mladi koji imaju želju da sade vinograde, da, a kad sadi mora i raditi. I sve će polako da se navikne, sve može čovjek da nauči samo kad ima volju. Nadam se da će biti toga. Hvala vam puno, Đorđe. Nadam se da će poslušati vaš savjet i da će krenuti vašim stopama. I eto, ponovit ću još jedan put. Zaista, bilo je zadovoljstvo danas provesti ovaj poseban dan za vas sa vašom porodicom, evo, koja već 6 generacija se bavi vinogradarstvom i vinarstvom. Hvala vam lepo. A ovo će biti 6. generacija. Za sada je tako. Sjajno, hvala vam puno. Eto, poštovani gledalci, imali ste prilike da vidite kako to izgleda kada vinogradari i vinari izađu na Svetog Trifuna u svoj vinograd. Nadamo se, imamo puno perspektive, puno mogućnosti kada je reč u oblasti vinogradarstva, vinarstva i nadamo se da će poslušati gospodina Đorđa i mlađi ljudi krenuti da se bave ovim poslom. Verujem da ukoliko budu vredni i uporni da uspeh neće izostati. Studiju. Dražan, evo samo pre nego što se... Da mi da pitamo za unuku, da. Jeste, jako je zanimljiva priča bila ovo kako je deda ponosa na nju i s obzirom na to da je, koliko smo videli, master biohemije, tehnolog, devojka, da je pitaš, pitaj nam Isidoru, molim te, koliko je o vinu naučila baš od svog dede? Evo sad ćemo, evo Isidora, koleginice pitaju, pošto si završila baš biohemiju i master si u stvari, koliko si o samom vinogradu i u vinima naučila od svog dede, a koliko u odnosu deda i škole? Pa znate kako, svakako se na studijama naravno nauči, to su sve knjige i same knjige, ali u praksi je to mnogo drugačije i zaista se ponešto i razlikuje, tako da mogu da kažem da sam zaista dosta toga naučila i od dede i od svoje mame i dalje učim, tek sam na početku, tako da eto, nadam se da ću uspeti da prosto primenim, naravno da hoću i fakultet, a i naravno praktično znanje. Hvala ti puno, želimo ti puno uspeha i da se vidimo i u neke narednim generacije, možda također da nastave ovu tradiciju dugu, bilo bi greota da se ne nastavi. Hvala, hvala i vama puno. Eto, koleginice, čuli ste našu Isidoru mladu, nadamo se da će ona nastaviti definitivno da se bavi ovim poslom. Svakako ima sve predispozicije, a znanje svakako ne nedostaje. Da, Isidora je definitivno ima od koga da uči, da savjeti gospodina Đorđa o mešovitoj rezidbi Karlovačkoj, mogli su da čuju i drugi vinogradari i da nauče dosta toga. Hvala ti, Dražene.